Prema podacima agencije za strana ulaganja i promociju izvoza SIJEPE, prošle godine najviše investirano u nekretnine imalo prodaju, a najmanje u proizvodnju. Među ulagačima u proizvodnju najveći italijanski Fiat, a zatim slede neke druge firme pre svega austrijske. Iako je ukupan broj investicija smanjen. Lokalne samouprave koje su se angažovale na poboljšanju svoje poslovne klime uspele su da i u kriznoj 2009. godini privuku značajne ulaganja poput Indije. Ove opštine poseduju sertifikate nacionalne alijanse za lokalni ekonomski razvoj da su opštine sa povoljnim poslovnim okruženjem Ovaj sertifikat znači da su opštine napravile pre svega strateški plan, a zatim i razna tela, od odeljenja za investicije do saveta za privredu, da su posvećena prilagođavanju svih službi u okviru opštinskih uprava upravo onima koji donose posao i time plaćaju porez. Sertifikovane opštine obezbedile su infrastrukturne uslove i tako stvorile konkurentnu sredinu, što znači da će se lakše probiti na veoma probijljivom tržištu. Najveći konkurenti Srbiji su trenutno zemlje iz okruženja. Da moramo više da radimo na poboljšanju uslova poslovanja govori podatak Svetske banke da se na listi konkurentnosti Srbija nalazi na 93. mesto. Ispred nas su i Hrvatska i Crna Gora koje bolje stoje i kada je reč o prosečnoj plati što takođe utiče na investitore jer oni znaju da neće moći da naprave očekivane prihode kada su mala primanja u zemlji. Naledov sertifikat nudi mogućnost opštinama da konkurišu za domaće fondove kod agencije Sjepa i Ministarstva za ekonomiju i regionalni razvoj kao i za strane fondove kod USAID-a i drugih zapadnoevropskih fondova. Sijepa radi upravo na privlačenju investicija u proizvodnju. Srbija nudi određen paket olakšica, posebno kada je reč o Greenfield investicijama, koje se pre svega odnose na porezke olakšice, a Sijepa daje i besplatna finansijska sredstva između 2 i 5.000 evra po novo otvorenom radnom mestu. Nekoliko firmi koje su sada u Indiji iskoristile su mogućnost, a uskoro će to, nadamo se, učiniti i Slovenci sa svojim cikarnom, a nadamo se i Grunfos kojeg vrlo željno iščekujemo jer će u svojim pogonima zaposliti čak 500 metalskih radnika.